Dok se devojke širom sveta operišu da bi izgledale slično kao sestre Kardashian, one to rade u Photoshopu. Međutim, nekad se zeznu pa okače photoshopiranu sliku koju na kraju moraju da obrišu. Ukoliko ste mislili da su sestre Kardashian savršene i da su potpuno ispeglane i bez celulita, varate se. Ono kako ih vidite na Instagramu nije baš kako one izgledaju u stvarnom životu. Pre dva dana, Kim Kardashian objavila je serijal fotografija na kojima je pokazala kako uživa na plaži na Bahamima. Ona je pozirala u crnoj uskoj body majici i bikiniju, a svom stylingu dodala je i rukavice u istoj boji naočare za sunce. Pitate se šta ovde nije u redu. Pa desilo se to da se Kim jako izblamirala. Prva slika u ovom slajdu koja je bila okačena je bila slika Kim Kardashian kako stoji i pokazuje dva prsta, međutim ono što nije u redu je njena noga u ovom slučaju, zato što je toliko stanjena da je potpuno iskrivljena i imala je oblinu iza kolena. Mislim, možete i sami da vidite. Ljudi su odmah odlepili i kačili to na društvene mreže i pitali se šta ti se desilo sa nogom, Kim? Bože, Kim, kakva ti je desna noga. Kim je naravno odmah videla sve te komentare i brzo je obrisala ovu fotografiju, međutim, bilo je već kasno. Svi živi su je screenshotovali. Koliko je Kim opsednuta svojim izgledom i zapravo predstavljanjem svog tela, savršenstva i ostalih stvari na internetu, dokazuje činjenica da je naterala rođenu majku da obriše fotografiju koju je okačila zato što ona nije bila sređena na slici. Kris Jenner je okačila seriju slika za rođendan Kim Kardashian ćerke, gde je čestitala rođendan, međutim prva slika je bila ta sporna koja se nije dopala Kim. Sve je u redu sa Kim Kardashian na toj fotografiji, osim što ona verovatno misli da to što je se vidi malo rolnice ispod ruke i što nije ispeglano lice kao problem, to je druga stvar. Ali nije Kim Kardashian jedina sestra koja je opsednuta s ovim stvarima, to radi i njena sestra, najstarija Kourtney Kardashian. Sada su isplivale njene fotke sa jednog snimanja u Los Angelesu i obišle su ceo svet. Na njima Kourtney Kardashian izgleda malo drugačije nego na Instagramu. Komentarišu da je malo krupnija, da se dosta photoshopira. Zapravo ona izgleda kao potpuno normalna žena, međutim problem je u tome što ona toliko sebe smanji na Instagramu da se ljudi prosto ljute zato što žele tako da izgledaju, onda vide ove slike. Neki su ubeđeni da je možda i trudna, pošto je na neki dan na Instagramu objavila fotografiju koju je brzo skinula, zato što se na njoj navodno vidi da očekuje još jednu bebu i tako je samo pokrenula ponovo lavinu tračeva o tome da će ona i verenik Travis Baker dobiti prinovu. Svakako, njih dve sestrice apsolutno drugačije i pored svih operacija izgledaju u stvarnosti, tako da nemojte da vam budu oni, kako da kažem, neki uzori za vaš izgled, pošto morate da znate da oni isto izgledaju normalno kao i svi mi, samo prosto edituju svoje fotografije, jer od toga na kraju krajeva žive. Neću ni da vam kažem koliko zarađuju na jednom Instagram postu. Poenta priče da izgledaju potpuno normalno i uživo. Šta vi mislite i kako vam se dopadaju Kardashianke bez Photoshopa? Je li vam sad malo lakše? Pišite mi u komentarima i subscribeujte se na Trending. Naravno, lajkujte ovaj video.